Okreći to bre. Zar sumnjaš u mene, Gangula? Da. Lepa rakija. Jeste, nego razmišljam nešto da bacim opkladu. Opet u servis, jel? U šta se kladimo? A može i večera po Žiksa. Može. Prvi auto koji dođe posle praznika, ti poručuješ delove gdje hoćeš i ja gdje hoću. Dobro, i? Čiji prvi stignu i budu bolji, taj je pobedio. Može. Daj ruku. Mesare, seci. Ma ne mogu, izgorit će mi ćevapi. Dobro, prvi auto Milojko, udes uništio se na uranku. Jel dobro? Pa u suštini je dobro, trenutno je u kolicima, ali imamo sad utakmicu protiv Moštanice, nemamo golmana pa ćemo ga staviti tako na gol. Strašno. Elem, branik, rešetke u braniku, PVC maska, maglenke i farovi. I levi retrovizor, Žiks ga odvalio glavom dok je tražio telefon posle udesa. Evo i tebi spisak i poručujemo. Kreći. Mesare su stigli delovi. Zvoćo još jutro se stiglo sve. A gde je Gangula? Priča na telefon. Pa jesam ti rekao da mi gori pola delova si mi poslao, od toga pola je pogrešno. Stiglo ti je sve, jel? Pa naručio sam na delovi, kao i uvek, a ti? Kod Pere što rastura pasati iz uvoza. Ja ću neke šnicle, šopsku i može dezert po tvom izboru. Evo, perem ruke i krećemo.